I veliki šampionski pekar na sajmu peglane kobasice. I to je kafana trojka. Ej, samo vidite, gdje sam jedan kontrol, to mi izgleda. Pozivam Dalibora Tošića ili Bojem, Bili i bolji. Budi tu. Svi trojica. Pozivam osvajača zlatne medalje i veliko šampionskog pekara. Neko sedi i te tu neki znači. Ima za stakle. Evo je šampionska kobasica koja je osvojila prvo mesto na ovom godišnjem sajmu i zaslužna je da večeras ovako proslavimo i da se lepo družimo i do godine da preporučimo i ovim starima kao što je Miško, da i on ima sina, da ne stane tako da peče. Bravo. Sada da iskoristim priliku na kraju, da ne kažem finale, da bi opravdali neko poverenje čoveka koji je stvarno zaslužan u stvari za ovu peglanu kobasicu, za njegovu familiju. Kažu da mu je pradeda, pa deda, pa otac, pa on, pa i sada novi naslednik su tvorci peglane kobasice. U stvari održali su tu tradiciju i do pre par godina skoro da niko nije proizvodio tu peglanu kobasicu malo na organizovani način, sem njega u njegovoj kafani oko peke. A već par godina, zahvaljujući opštini i nekoliko entuzijasta i sada nama udruženi preduzetnika koji ovo afirmišemo širom Srbije, peglana kobasica je dospela na stranice svih, da ne kažem skoro svetskih časopisa i televizijskih. I mi u udruženju smo se dogovorili da doajenu peglane kobasice, čoveku koji je najzaslužniji, odamo jedno priznanje sa jednim ogromnim peharom, koga vidite ovde, i na njemu lepo pročitat ću vam šta piše. Piše ovako. Opšte udruženje preduzetnika Pirot dodelio je veliki šampionski pehar doajenu pirotske peglane kobasice Stanković Predragu Mrnjaku, vlasniku kafane 2 iz Pirota. Ovo mu sleduje i pozivam zamenika predsednika Gorana Popovića da gospodinu uruči ovaj veliki pehar. Izvolite. Još jednom da se zahvalim na pažnji, da se zahvalim Veroljubu, udruženju, potpredsedniku, zameniku i svima vama koji ste prisutni ovde, što ste uveličili ovu moju čast, da kažem da je ovo ipak jedno veliko priznanje, ne samo što sam primio pehar, znači ta peglana kobasica, kao što sam malo pre rekao da me naterala da se 9 puta ženim i mnogo, mnogo više žena da usrećim. I svima mladima kažem kad pitaju kako se pegla ta kobasica, kažem najbolje se pegla ispod dušečnog čaršava. Uvijek znači je rezultat kako je bilo peglanje.